Što si ovdje, danas ima snimamo. Šta je rekao da se sama voda plače. Ok, druga stvar. Spava. Ok, treća stvar, da. Udaram jastuk. Kulju. Pali telefon, nema veze. Znači, šta da padeš? Op, hoće opet da padeš. Ok, četvrta stvar. Udaram se u lice. Ovo je bolelo. Pare! Pare, pa čaj. Pare, više para. I to je bilo to što ste, izvidite pas. I to je bilo to u fokusu. I to je bilo to što se tiče ovog klipa. Da se svima. Ako jeste, ostavite like, share, subscribe. Neko je u mojoj sobi. Dobro, čao.